Pitali ste za pelet. To je jedan deo, dakle, gde smo pokušali kao ministarstvo da reagujemo i mislim da smo negde na pola puta da završimo dobro taj posao. Dakle, cena peleta jeste ograničena, ograničili smo, nema takođe izvoza, odnosno, dakle, takođe smo pokušali da pomognemo Srbija šumama da imaju dovoljne količine sirovog drveta. Vojska se uključuje od danas ili od sutra kod Knjažice i kod Medveđe će raskrčiti, dakle, šumske puteve. Biće dovoljno sirovog drveta da se napravi dodatno pelet. Znači, učinili smo za svaku kategoriju stanovništva koja troši određene energente, sve što smo mogli u ovom trenutku. 110.000 domaćinstava troši pelet, 1.000.000 domaćinstava troši ogrevno drvo, 360.000 domaćinstava koristi električnu energiju za grejanje i tako dalje. Znači, potrudili smo se da svi imaju svega dovoljno. Inspekcije su na terenu, koliko god to možda delovalo neprijatno, ali to je bio jedini način da pokažemo da država prati šta se dešava i sa ogrevnim drvetom, da je njegova cena sada duplo više nego što je bila prošle godine, da se prodaje na crno, da se prodaje na kamionima. Dakle, da je to nešto što je nedopustivo. Od 45 jedinica lokalnih samuprava napravljeno je sigurno preko negde oko 150 pregleda, je li tako? 108 privrednih subjekata ima sve korektne papire u skladu sa zakonom, ostali su u prekršajnim prijavama. Znači, morali smo da učinimo sve sa svih strana samo zbog jedne stvari, da stabilizujemo tržište i da domaćinstva imaju sve što im je potrebno u ovom trenutku. Vi ćete čuti takođe da peleta, to je ono što se često čuje po medijima, nema ga još uvek dovoljno. Nema ga još uvek dovoljno zato što sečemo, dakle, drvo da bi mogao pelet da se napravi, ali verujem da će stabilizacija zaista da bude u nekih 7 do 10 dana. Što se tiče sankcija koje je predsednik najavio i rekao od 1. novembra, dakle, to je šesti paket sankcija Evropske unije. Nema korišćenja više ruske nafte od 1. novembra. Nama nafta dolazi preko JANAF-a, uvozi je naftne industrije Srbije. I do sada oni nisu u potpunosti koristili rusku naftu. I do sada su koristili 50% rusku naftu, 30% je to recimo bila iračka nafta, 20% je bila srpska nafta. Od 1. novembra moraće potpuno da se prebace na sve druge vrste nafte na berzi koje će kupovati, da će to biti iračka ili neka druga, oni sada rade na tome, ali to je nešto što mi znamo već 2 meseca kroz šesti paket sankcija i što moramo da poštujemo i što prosto moramo da nađemo način kako ćemo iz toga izaći, ali verujem da zajednički ćemo to uspeti.